Ja sam u najave utakmice rekao da dolazi jedan ozbiljan tim, ozbiljan klub, imate sve ono što je potrebno I mi Piroćanci kao vaše komšije želimo da stignete do višeg ranga takmičenja, međutim sukobili su interesi večeras, mi smo se borili da sačuvamo tu neku sredinu I neki mir, a vama je ovo bilo potrebno da se priključite vodećim. Mi navijamo za vas, ali smo igrali da pobedimo. Tako je, čestitke Pirotu. Razumete me? Razumem, čestitke Pirotu na zašto pobedi, međutim, to malo dolazimo do ovako neke poluinformacije, znate. Na primjer, napredak je ušao najkasnije pripreme tamo, tek 31. augusta. Nismo imali ni tim, ni tako dalje. Ambicije su bile da se ostane u ligi. Da. Nije bilo ni govora o ulasku u viši rang. Napravili smo par nekih dobrih pobjeda, dobrih igara. Otvorili se aspiracije, kao sad da uđemo u viši rang. Međutim, ja moram da ponovim, od nas su mnogo, mnogo organizovanije, bolje ekipe Vojvodine, Novi Sad, Radnički Kragujevac, to su dva grada koje možda zaslužuje prvoligaša, Zlatibor, Čajetina. I onda su sve ostale ekipe, normalno uključujući Pirot, tu negde ispod I tako da mi ćemo, doveli smo jednog novog igrača na poziciji 5, jer nemamo centara, baš što se vidjelo I večeras. Mi ćemo se truditi, međutim, nemamo taj pritisak da mi moramo da uđemo u ligu, znate, kao neke druge. Mi, ako se bude otvorilo I sada imamo kući Proleter Zrenjanina, idemo zadnje kolo u Kragujevac, kad bi dobili te dve ekipe, stvari Proleter će dobiti sigurno, kad bi dobili u Kragujevcu, Pirot je dobio jedini Kragujevac tamo. Tako je, tako, znam. Ne, Pirot je jedna jako dobra ekipa, dosta, dosta nezgodnih igrača ima, večera su bili fantastični prvo poluvreme, mi se nismo predali, došli smo do 73-74 po minutu do kraja, I tada neshvatljive dve naše greške obrane, da smo dozvolili 4 lagana poena, su praktično rešili utakmicu. Ali kažem, nije sramota izgubiti u Pirotu, jer je dobre ekipe, dobro vođene, sjajni dobrih igrača, dobra publika, sve sjajno, zato iskrene čestitke, zaista. Bio je meč izuzetan, a izuzetno fair I korektan, što je jako bitno. Pobedio je sport večeras. Tako je. Tako je I nijednog trenutka ne bi trebalo da bude drugačije. Tako je. Divna publika zna zaista dobro da navija, zna da bodi svoj tim. U svim onim što se kaže, apsolutno dozvoljenim stvarima. Tako je bilo I večeras I stvarno bilo lepo I meni je drago što je to tako u Pirotu. Da, ne samo u Pirotu, da maltene u celoj Srbiji. Malo ima hala gde ima ovoliko publike. Da, kažem, u KLS-u čak I nema više publike, to možda više I niko ne gleda, osim po unutrašnosti, ne znam, tamo. Čača, Kraljevo ili sad Tamiš, pa Vršac, Subotica, ali ovo Beograd I to se više ne gleda. Toga zaista jako, jako lep utisak večeras I čestitke Pirotu još jednom zasluženu pobedu. Ja vam želim da proleće bude lepše od ove zime ili ove jeseni. Pa evo, ako dobijemo ove trepice, ako dobijemo Kragujevac u zadnje kolo, bit ćemo zadovoljni. To će biti skor 9-4, to je sasvim dozvoljno, sasvim dozvoljno. I onda nam mnogi ekipe dolazi u Aleksinac, I u Aleksinac igramo mnogo, mnogo bolje nego na strani. Danas smo možda bili blizu, kažem, u završnici, smo malo pametnije odigrali odbranu, napad u stvari, ali eto. Ne bi bilo možda nezasluženo, ali generalno kad se pogleda Pirot je vodio svih 40 minuta je apsolutno zasluženo pobedio.